Baš smo prošlo puta sa direktorom razgovarali po tih stolčica. Pa sami svojim snagama i svojim sredstvima, ono što možemo, trudimo se nekako da se... Pa trudimo se, ponavljam, imamo veliku pomoć lokalne samouprave, ali je to ipak kad je ovako jedan... I to je za ovih to nedovoljno sigurno. Da, pa brinemo i o osnovnim i o srednjim školama i o vrtiću, koliko investicijno podržavamo. A to je vrtić nam je prvi, on je da kaže... A da, i u škole imamo obaveze oko krejanja i oko materijalnih troškova i oko investicijno podržavanja. Samo za osnovno i za srednje obrazovanje iz budžeta izdvajamo 130 miliona. Vrtić je malo oko 135. Da, to je dobro, ali jer s vaše pomoći mi ništa ne možemo. Jer šteta je da ovakav vrtić ostane ovako kakav i sada. Potrebna nam je velika pomoć. Imamo pomoć i imamo razumevanja, ali... Mi smo jedan bigra, mi to znamo i tako, tako da se nadamo da ćemo doći kada... Da, mislim da smo sad mi na redu.